Košarkaši Pirota ne odustaju od plana koji su zacrtali. Do kraja play-offa za plasman u Košarkašku ligu Srbije ostala su još tri kola, a oni će bez obzira na drugi rezultate pokušati da ostvare tri pobede. Prvi protivnik je ekipa Hercegovca iz Gajdobre. Imaju odličnu centarsku liniju, ali je Nikola Gašić optimista i veruje da naš tim može da ostvari i drugu pobedu ovoj sezoni protiv Hercegovca. U tom ih neće pokolebati ni izostanak Dimovskog. Imamo još tri utakmice i računamo na tri pobede, tako da idemo u Gajdobru. Sutra ćemo krenuti rano na put, put je dosta dugačak, to nam je najdalje gostovanje do sada, ali potpuno smo optimistični da možemo da opravdamo razliku u kojem smo pobedili tu ekipu na domaćem terenu. Tako da idemo sa punom namerom da pobedimo meč. Naravno, pre svega sve radimo zbog sebe, ali mi smo tim, treba da budemo kao jedno i na to da uvek držimo u glavama i na treningu i na utakmicama, tako da radimo i međusobno radimo jedni za druge. Nažalost, imali smo peh, Lazar Dimovski koji je odigrao fenomenalan meč u subotu, kao što svi znate, imao je povredu, nismo sigurni da li će krenuti sutra sa nama na put, voleli bi da krene. Ali nema veze, opravdat ćemo i to i ako ne bude bio sa nama, igraćemo za njega. Trener Zoran Milovanović takođe optimista, veruje u novu pobedu. Malo pre ste čuli da je Lazar Dimovski povređen, nažalost izvrnuo je zglob i to baš onako nešto ozbiljno, tako da neće biti u ekipi za ovu utakmicu, pitanje i za sledeću. Ono što je dobro je da se Đonlić vraća iz povrede, on je igrao dve i po zadnje i tako dalje. Kompletiramo se, radimo dobro, imamo svoje ambicije, ciljeve, pokušavamo da to sve nedaće prevaziđemo radom i dobrim duhom. Koji je recept za pobedu? Pa, ako se sećate, pre četiri nedelje kada smo igrali prvu protiv njih, oni imaju dva izuzetno kvalitetna, iskusna, starija centra, Đumića i Ivelju, koji su, opet kažem, nadahnuto igrali protiv naših mlađih centara, tako da očekujemo da ako uspemo njih da rešimo u reketu, a ja očekujem da su naši centrići trenutno bolji nego pre četiri nedelje, tako da eto, neka kontrola skoka i što više laganih poena. Utakmica Hercegovac-Košarkaški klub Pirot igra se u Gajdobri sutra od 18 sati.